Saško, okreni se ovamo. Isključite mi ovaj monitor desno. Vas dvojica, za minut morate da pokažete Saški ono što će se praviti na ekranu. Saška, malo tvoje desno, to je to. Da vidimo koliko možete za minut da objasnite pojmova. Da li smo spremni? Režija, može samo se isključi ovaj monitor. Moj desno ovde, taj. Ajde, vi da vidite. E, bravo. Isključenje. Možemo, krenemo. 3, 4, sad. Čekaj, se pojavi prva slika na ovom monitoru iza Saške. Čekajte. Nije ono iza to. Nemo ništa da moni... E, 3, 4, sad, ajmo. Pokazujete to, ajde. Dobar početak. Dve reči. Dva. Dvoje. Žele malo levo. To. Prst, ne znam. Pa pokazuj! Dva. Drugi, druga reč, okej, okej. Mlin. Kafa. Pa samo ovako. Bože! Ne znam. Dvogled. Pa, prva reč. Cvio, to. Titanik, ali nije to su dve reči. Usporen snimak. To, bravo! Prvi pogodak, ajmo dalje sledeći. Ajde, još, ajmo. Dve reči. Prva reč. Tuča, seča, knezova. Okej. Fight, tuča. Fight, pa kickbox. Ajde drugu riječ, dobro. Dobre, druga reč. Kvočka, kokoška. Kokoška? Šta? Kvočka? Muška kokoška. Petao. Borba petlova. Ajmo još reći, ajmo još jedan termin, ajmo. Sljedeći. Pa hajde. Dve reči, prva reč, vijač. Skakanje. Pa to. Preskakanje vijača. Bravo. Jeste, konopca da vijača. Tri pogotka. Nije loše. Nije loše. A vi objašnjate reči, treba da pokazuje. A oni prva reč, druga reč, ne znam šta je. Nije veze, ajde. Ajde ti bolje. Hoću, naravno ću da mi bolje. Jel ti pokazuješ ili pogađaš? Pogađam. Dođi ovde, stani. Ajde, Saška, imaš ovde? Ajde. Stani ovde. Momci, ovo će biti legendarno epic moments. Da pomažemo mi, jeste pomagali malo, jeste? Ajde. Ja ne vidim na daljinu, ali ću da se potrudim da vidim šta pokazujete. Malo, idem se levo, malo se levo, to je to. 3, 4, sad, može slika. Kuglanje. Bravo, pogodak, jel vidite? Pa dobro. Ajde, kako ću objaviti? O šta, kako? Ajde. Ček. Aha, staklo, brisač prozora. Brisač? Pa nije brisač prozora. Perač prozora. To, bravo, vratite se na pozicije. Ajde, vam. U, ovo ide lakše nego što sam mislila. Ajmo, sljedeći pojam. A, tenis? Ne. Onaj, kako se zove, ono... Pa... Šta? Labudovo jezero. Na neki način jezero. Pa kako da? Pa čekaj, ajmo sljedeći te, bio je hokej na ledu. A hokej na ledu, pa već što se setim čovjek. Ajde, brzo. Čekaj. Ajde, Aco. Striptiz, šipka. Igranje oko šipke. Pa... Onaj, kako se zove taj... Pole dance. Pole dance. Bravo, to je to. Pole dance. Kao trening. Au, brate, kakva borba. Idemo. 3-3 znači, ja? 3-3. Ha, nije baš. Imali su više pogodaka, ali ajde, ostaće nerešeno.